Upravo sam se vratila sa drugog dela Munje i baš je bilo strava, ali iskreno ja čekam da skinem šminku, tako da evo, tu su mi proizvodi koje koristim. Sada ću prvo da stavim traku. Ok, ništa, sada ću staviti traku, zato što će inače kosa da mi smeta dok skidam šminku. Stavit ću traku, neću iskopati sebi oko. Ok, ne, nisam malo dobro stavila, pa moram ipak malo da pomerim, mislim, totalno mi je preko očiju. Ovo je kao da idem na trčanje, trebalo je možda malo ipak da povučem ispod kose i da izvadim kosu. Ne da izvadim jedan deo kose, ok, neka ostane, bar možda da sklonim kosu iza ušiju ili nešto, zato što mi dalje na licu, a ja moram da skidam s lica. Ovo je sve gore do gore. I don't like where this is going. Ja stvarno ne znam, pre sam znala da koristim traku za kosu i kako se traka stavlja. Ali ne znam šta se desilo, ja mislim da sam vjerojatno izgubila to znanje. Ok, sada kada znam gde je moje lice i tačno kakvog je osjećaja, sada ću uzeti micelarnu vodu ili mleko. Micelarnu vodu važi, promućkat ću je zato što... Ili možda neće biti micelarna voda, ok, uzet ću mleko i okrenut ću pumpicu kako bi mogla da radi. Uzet ću tufere koje su ispred mene, evo vidim ih i pošto je novo pakovanje moram prvo da ga otvorim. Dole evo ima nešto što samo može da se povuče, da se otvori. Dole, na dnu, da kako napravimo onako lepo recke, da tačno znamo gde treba da se otvori. Ne tako, što sam danas tako divlja. Ne. Slipnut ću mu je kako neće da izađe, da nisam dobro namestila pumpicu, prosto ne, stvarno danas, ko da malo ću pomeriti, mleko neće padati na sto. Mislim ću morati da kupim novo mleko nakon ovog skidanja šminke. Ok, sada ću krenuti prvo od čela da skidam šminku i ići ću redom. Neću skidati prstima, ko skida prstima. Tako riba, mislim, izgleda sam danas u fazonu ko pod da ribam. Ok, ribala sam čelo, idemo dalje. Obrve ribamo, jeste, obrve, ali planiramo da ostanu na mom licu. Baš onako opuštajući skidati šminku. Malo s obraza, sad ću malo s nosa. Sa nosa. Ne duvam nos, nego ja skidam šminku s nosa. Ok, da, realno rasplakala sam. Ove karminice ne skida tako lako. Samo ne znam što vriše ko guzicu. Sa usta, nije guzica, mislim. Ali... Malo ne znam gde su mi usta danas. I sad da razmazujem ceo karmin po faci i osjećam se kao Joker. Sada bi bilo super da sam imala potošenje, sad mi treba drugi. Tako je, još jedan ću morati da izvadim. I onda ću samo jednom nežno da špricnem mleko, a ne 20 puta. Jednom nežno, My disappointment is immeasurable. And my day is ruined. Ne, mleko ne treba da završi na podu. Emotional, damn it! Ne znam što mi je toliko teško da dohvatim svoje čelo, mislim. Nešto mi se skratile ruke, kao i znanje o skidanju šminke. Dobro. Ne treba da skidam delićima, ne znam što cepam sad ovaj tufe. Ja stvarno više ne mogu da objasnim svoje ponašanje, ja više nemam ni ideju zašto se ovako ponašam. Ko da brijam bradu, znači, posle guzice sad je brijanje brade. Treba će mi terapija posle ovog skidanja šminke. Treba mi i micelarna voda, bit će lakše mnogo. A few moments later. Ali baš neće da se skida, pošto je previše dugo traje, ne 20 ufer, uzet ću jedan, ne pola, jedan je dovoljan, ne pola. 2000 years later. Tako je kao da sipam ulje u tiganj. Da li možete da verujete da devojke moraju da prolaze kroz ovo svakoga dana? Bar one koje se šminkaju svakog dana ili kada se šminkaju, znači prvo sam zamislite ovu torturu.
Ja mislim da su momci misli da je tortura da stavlja šminku, ali... Aha, nešto me svrbi, okej. Sad ćemo to da rešimo, Svuda me svrbi. Jeste, i uvo me svrbi i sve. Da, i tu malo. Ali samo ne znam zašto skidam sa vrata pudran da ga ni nemam. Sa kose, sigurno je nešto odletelo. Pa šta mislite? Sam uspela da skinem većinu. Super je bilo, ljudi, hoćete radimo ovo opet. Vidimo se, lepo spavajte, ćao!